Nošnja je jedan od osnovnih pokazatelja identiteta jednog naroda. Za staropazovačke Slovake, konkretno za devojke, karakteristične su široke, naštirkane, bele pocuknje, koje se nose od početka 60. godina, ali koje nije nimalo jednostavno ispeglati, a što spada u veoma cenjene zanate. Malo koja od žena to ume da uradi. Ja sam kao devojka to počela, kad sam ja meni štirkala, ali normalno nije bilo ovako. E onda kad su mi unuke dorasle, kad su počeli folklor, onda sam pitala ove žene koje znaju, koje to rade i tako da su me oni podučili i tako da sam ja to mojim unukama radila 16 godina. Ana Domonji je odlučila da svoju veštinu prenese na mlađe tako da u Udruženju žena pri društvu Janko Čmelik drži radionice štirkanja i peglanja. Kaže da je veoma bitno da se podesi štirak. Da ne bude ni jako redak, ni jako gust. Jer ako je gust, ono ostane štirak i onda nije lepo i ne možeš tako peglati. Onda je najbolje kad se uskladi, da bude kao mleko ili onako ređi jogurt. I onda se pegla i onda je super. Pocuknje se zatim umota u veliku tkaninu, a nakon nekoliko minuta počinje sa peglanjem. Najvažnije je da se ona dobro osuši. To je najvažnije da se ona dobro osuši, da se ne bi lomila. Jer ako nije dobro osušena, onda ona stvara tu lomljavu, onda ne može lepo ona da se naniže. Neko radi na oklagiju, ja ne. Ja se očitam ove ružice i onda zavisi kako koja, na 6-7 i onda pravim. Za malu pocuknju treba do 2 sata, a za veliku, koja je sašivena od 6 do 7 metara tkanine, potrebno je i 5 sati peglanja i nizanja na štiparke, a nakon toga mora da odstoji nekoliko sati da bi bila spremna za oblačenje. Ispod gornje suknje u boji idu 3 ili 4 ovako široko naštirkane. Za peglanje jedne naplaćuje se od 2 do 5.000 dinara. Ja imam ćerku koja igra u folkloru, tu su i sestrine dve ćerke. Znači, ja spremam za 3 devojke i prvenstveno je to finansijska strana. Znači, za 3 devojke, to je 9 ovih suknji, treba da se ispegla i treba to da se plati na kraju. Štirkam sama, evo već punih 12 godina za ćerku. Znači, kako se rodila, tako stalno ja. Sve krvam i to sve spremi, ja to sama s njom. Ipak, tu ste na radionici? Pa došla sam da vidim kako drugi rade, pa da podelim njihovo mišljenje. Nošnja se oblači samo u svečanim prilikama, najčešće u folkloru i zato majke koje ne znaju same ne žele novac za peglanje jer svaka devojka mora da bude obučena, kako se kaže, pod konac.